Aleksandra Vasiljevića zamenio je Aleksandar Vasiljević. Sve dobro. Konuzina su pratili predsednik i politički lideri, Čepurina su dočekali uglavnom sunarodnici, tek po koji predstavnik estrade i vlasti. Želja im je ista, da nastavi tamo gde je njegov prethodnik stao. I očekujem da zastupa politiku Rusije istu kakva je bila do sada. A to je najpouzdaniji, najstabilniji saveznik Srbije, saveznik koji nikada ništa nije tražio, a jeste puno dao. Očekujem da nastavi politiku velike ruske države koju kreira Vladimir Vladimirović Putin i verujem da ćemo imati i dalje nesebičnu podršku. O tome sam i pričao sa ambasadorom nekih 5 minuta, nije baš trenutak za to. Neki su ipak iskoristili i prve trenutke da se upoznaju ili bolje reći predstave novom ambasadoru. Ono što je domaćim gostima obećao je da će rusko-srpsko prijateljstvo nastaviti da se razvija. Važni su politički dijalog i uzajamno razumevanje na političkom nivou, potom ekonomija. Rusija i Srbija jesu dve različite zemlje, ali njihove ekonomije se međusobno poklapaju, odnosno jedna ekonomija dopunjuje drugu. Treći temeljni pravac je kultura. Mi smo Sloveni, to nas zbližava. Iako taj faktor nije toliko važan kao u 19. veku, moramo ipak priznati da je svaki treći, možda čak i drugi Evropljanin, Sloven. Na proslavi Dana narodnog jedinstva većinu su bili Rusi, ali ne slučajno. Zvaničnici Srbije su izostali jer Čepurin zvanično nije predao akreditivna pisma, ali je ambasador prvo želeo da se predstavi svojim sunarodnicima. Imam najlepše očekivanje. Nadam se, ne znam, da će unaprediti naše odnose. Думаю, što очень симпатичный. Ne samo da je simpatičan, ne samo da je druželjubiv, već je on i mudar rukovodilac. Nadam se da će ambasador nastaviti put koji je imao njegov prethodnik, takođe Aleksandar Vasiljević. Poznavajući ga, sigurna sam da će saradnja Rusije i Srbije biti na tom ili još višem nivou. Ono što je uvek kod Rusa na nivou bilo je i ovoga puta. Pića i hrane u izobilju, ali i to je bilo nedovoljno za sve ove ljubitelje ruskog načina života. Небыль, он чит меня, кто